Dobar večer. Želim vam sve najbolje u novoj 2018. godini, pošto se nismo dugo videli. Malo smo se odmarali, putovali, tako. Želim vam sretno badnje večer, sutrašnji Božić, da ga u zdravlju, veselju, miru proslavite i da, naravno, najbolji pobedi. A sada jedno pitanje za Teodoru. Dobro večer, Teodora. Dobro večer, Dagana. Sve najbolje i od mene želim. Samo sam htjela da te pitam, pozvala si svoje glasače da ne glasaju za tebe i mislim, rekla si da je dosta, da si dosta bila, mislim, tvoja konstatacija, to sam baš gledala pomno. I na osnovu čega si to zaključila i zašto si pozvala ih da ne glasaju za tebe? Pa mi smo to, izvini, samo da ti kažem, mi smo to komentarisali u studiju, ali ja sam prosto želela da, imala sam to pitanje spremno, želela sam da čujem to od tebe, zbog čega, šta se desilo? Hvala, Dragana, na pitanju. Pa ništa, ja kada sam ušla ovde, videla sam celokupnu situaciju kako stoje ovde stvari i nekako sam sebi postavila cilj da budem ovde 4 meseca. I da, eto, to kada postignem, ja mogu da izađem svakog momenta, apsolutno mi nije bitno, ne želim da se borim toliko koliko sam se borila pre toga. I juče, to jest danas već, je tako 4 meseca, nekako kada postignem taj svoj cilj, sve vam bude lakše. I moram da priznam da su mi se zaista slučile mnoge stvari ovde. Ti napadi, laži koje sam čula o samoj sebi. Samo molim te, Teodora, porekom puta mene nisi dobro sutrela. Ne, samo, večeras je badnje veče, pa veče praštanja, veče svega, veče iskrenosti. Reci nam šta je to što te muči, šta je to što je to... Dobro, u redu što si cilj postavila nekakav, mada mislim da neki nisu ni znali da traje, da će toliko da traje reality, oni uopšte i ne znaju koliko će da traje, neko je misli da traje 3 meseca, neko 4, neko misli 5, 6, 9, to je sve nagađaju, u stvari niko ne zna tačno koliko traje, ali dobro, to je nebitno. Znači, šta je to što je tebe dovelo do toga, jesu razlog njegovi roditelji od Anđela koji su... Kada si vidjela onaj prilog, mislim, baš bih volila da čujem to, slobodno reći da... Pa, iskreno, apsolutno mislim da sam ja bila ovde iskrena, iako mnogi, i to mi isto, eto, povredi kada smatram da sam bila otvorena ovde, a mnogi misle da nisam. Naravno da mi se skupilo i to što je bilo sa Anđelom, to što su me ljudi shvatili neki na pogrešan način, to što je Maca diskreci izgovorila, to što se desilo sa Ivanom i Slobom, to što se desilo sa Miljanom, stvari iza po ćoškovima koje se govore o meni, naslovi koje čujem da se pišu po novinama, umešana moja porodica, umešana Anđelova porodica, mene spominjanje sa mafijom, napadanje da sam imala seksualne odnose sa Ćazimom, hiljadu još stvari koje sam ja za 4 meseca sa samo 20 godina čula ovde o samom sebi. Pritom, mnogo mi nedostaje porodica, nedostaje ni moj posao, nedostaje ni taj život. Nisam znala apsolutno da će mi ovako biti. Eto, htela sam da probam da ojačam i sigurno ću biti jača kad izađem, ali sve mi se skupilo. Jednostavno, ovo je u mojim godinama previše za mene. Ja ne da odustajem, jednostavno neću odustati, ali mislim da sam dovoljno rekla, dovoljno pokazala i želim da dam priliku ovim ljudima koji... Samo još kratko, zar nije samo, mislim, nekorektno s tvoje strane da, eto, pozivaš glasače da ne glasaju, da prosto... Ne znam, ono kao igra, kao, nemojte više da glasate, neću, hoću da idem kući. Eto, samo to mislim, jer pazi, oni tebe prate 4 meseca, to nije malo. Naravno, i to mi svake noći prolazi kroz glavu i ja uopšte ovde neko da mnogi misle kada se ja smem da je meni super, ja svaku trenutku razmišljam o svemu ovome, jer ovo nije mala stvar. Mnogi ljudi ovo sve gledaju, ja znam šta posle ovoga želim da postignem, ne želim da ovde ispadnem loša, šta god da uradite ovde loši ste nekako, šta god da ste uradili, osuđuju vas,
kada se otvorite, što ste se otvorili, kada se ne otvorite, što se niste otvorili, kada smatrate da neko prijatelj, vi ste najmi, kada ste arogantni, što ste arogantni. I jednostavno, ja nisam navikla na taj život. Ja sam ono što jesam, tu su ljudi koji me vole, koji me podržavaju, oni koji me ne podržavaju, ja se sklonim od njih, a ovde ne mogu da se sklonim od toga. Ja, nisam ja kao prestanite da glasate, nego jednostavno želim da ljudi daju novac na moj boravak ovde i opstanak, kada ja želim da izađem na slobodu, kad moram tako kažem.